prema drugim ljudima, ali da ga neki iskorištavaju, da ima problem sa tim nekim porucima, na to treba poraditi i nema tu neku disciplinu. A ovako u suštini je ovako više dobar prema drugima nego ljudi prema njemu. Tiče njega, u meni imam ovo lijepo mišljenje o njemu i da treba potom o tome malo poraditi i da je ovako sve u suštini jako dobar dečko. Tiče Anđele, mi imamo korektan odnos, s njom i s Bojanom popričam tu i tamo, nemamo ništa da smo sad nešto pretjerano pričali, nemam ništa loše reći o tebi, osim da vodiš brigu o obitelji jer mama, tata i brat to su uvijek na prvom mjestu i bilo šta se dogodi u životu uvijek će oni biti uz tebe. Ja govorim svoj tako su uvijek kad sam neka me neko bio povrijedio, bilo šta, uvijek su oni bili uz mene, ti koji su bili, bilo šta se dogodilo. Luku, on mene svaki put ostavio, njega ću ovaj put ostaviti, da neko drugi tebe ostavio i to je to. Nemam ništa loše da kažem i to je to. Hvala ti, Stanislave. Da čujemo bebicu. Bebice, dobroveče. Dobroveče, Ivana. Pa ovako, meni je ovo zanimljivo jako. Što se tiče Luke, prema meni ovdje ok, imamo tu odličnu relaciju, imali smo tih par nekih sukoba, ali mislim da je jedan ozbiljan ološ na polju, tako da mislim da gleda svoj interes isključivo, da tako živi na polju, da isključivo gleda neku svoju korist da izvuče, da li je to prijatelj ili ne na polju, mislim da to nešto puno ne mari za tim. Što se tiče realitija, on je ovdje od jednih naočara napravio temu da smo mi polemisali ovdje mjesec dana, imao je pet, nekih šest ovdje priče sa raznoraznim devojkama, tako da i tu ne treba niko da ga podcjenjuje, iako je on tu negdje iz ćoška, uvijek je tu negdje u toj nekoj priči, uvijek se negdje pojavljuje, tako da. Zlatni italijanski lopov. Da. Kao, znaš na koga mi liči? Malo pre je rekao na onaj švercer rumunski, da, tako ne, da pustite. Na onaj, moj otac na službenom putu po onaj Lunio kad dođe iz Lunog Parđija, onaj, tako da, kad se ofarbu onu slađinu boju brown kose, tako da, isti je, da, može Slavu Stefani da bude mene. Nema da će tamo povediti tko on je prvi, ko trpi na džunga i uzima one čašave s onim lažnim satovima i onim odmah iza čoška. Dobro. Tako da, promenio je čak i sat na kojoj ruci nosi od kad je došao Anđeo, tako da uvijek se tako priključuje, šalta se tu. Ti si izgleda sam za poltrona, nisam ja. Da, ta neka kadruša kao slađa, tu su negde isti, tako da bio je vrlo blizu da razvali i slađinu blindu, tako da tu je negde. Što se tiče... Ja sam sa slađom prijatelj. Da. Što se tiče Anđele, meni su one od samog početka vrlo zanimljive i često pratim tu temu, čak sam ih i ja poslao tu. Na intervju sam imao ono pitanje za pismo i bio sam onako baš onako malo direktan i što se tiče roditelja i nje. Tako da ne smatram da je ona nešto baš tako loše uradila ovdje da bi bila baš tako od strane roditelja osuđena. Ovo što Bojana priča, kad Bojana priča da postoji nešto, naravno da ćemo svi da pomislimo da je to neko zlostavljanje, da je to nešto što nije dobro, a kao što je Marko rekao, ja bih volio da to iskreno nije istina. Opet bit će tu i narod pita, saznaćemo to da li je istina, da li nije, jer nekako ako je sve slagala, bilo bi dobro da je sve slagala, ali će mnogo lakše i njoj da nekako pređemo preko toga i da se njoj oprosti nego ako je to roditeljima. Ako su roditelji radili to što mi svi sumnjamo iz tih njihovih priča da su radili to, onda su u stvari oni monstrumi, a ne ona. Tako zato da, ja kažem, sve ovdje kad da, se ispriča, tako da, veliki je problem sud tu što, naroda je najgori sud. Veliki je problem što mi u stvari ne znamo ništa, što ovdje Anđela, Anđela ovdje i ne priča ništa. Mi stvarno i ne znamo ništa i mislim da je veliki problem što Bojana ne dozvoljava da ona kaže bilo šta. Tako da u petici je bio onaj zadatak dobar kad su Dalila i ne znam koja Irma i ko je još bio izveden kao u tajnu sobu kad su bili tamo, a onda su ostali pričali o njima sve tako. Da možda bi to bio dobar zadatak za Anđelu, možda bi kad Bojana nije tu i saznali nešto više sve vezano za to. Ne mislim da si ti nešto veliki manipulator ovdje, da si ti nešto toliko pametna da nas sve ovdje izvrtiš, tako da što si ismevala si ovdje Slađu i kako se zove Lakića, mislim da si time ismevala svoje roditelje, a ne njih, tako da mislim da su to velike greške, mislim da svom bratu također praviš tu neku veliku, da kažemo, štetu, baš zato što ćutiš i evo sad čujemo da je to i socijalno se poziva da se brat spasi i ostalo. Da, znači, da Anđela je živjela u takvoj porodici, ajde da kažem,
gde je trpela sve i svašta, da Bojana to zna, pa se onda Bojani ni članovi podrške, ne porodica. Tako je, samo što... Se angažuju protiv njih da se spasi, kažu ustani Anđela zaštiti brata već... Da, Anđela vrlo brzo hoće da izvrda i vrlo brzo izvrne ono što kaže. Kad su bile čestitke ovde na rođendanu, kad sam našao onu čestitku gde je pod navodnicima pisalo za Bojan, ono što sam je pitao. Pitao sam Anđelu u tom trenutku da li ti je poznat ovaj rukopis. Ona je kao iz topa rekla da liči na rukopis njenog oca, je li tako bilo? E, kad sam ja onda pročitao šta u stvari piše, onda je rekla možda je sličan, pa nije, pa jeste, tako da mi i dalje ne znamo da li su tu čestitku poslali njeni roditelji ili nisu, ali to je ono što je ona rekla u tom trenutku i zašto smo počeli uopšte Bojana i ja da tumačimo tu čestitku na taj način. Tako da, mislim da... Sličan mi je bio, nije nakon... Ne, ti si rekla, kad sam te pitao da li ti je poznat ovaj rukopis, ti si rekla liči mi na rukopis mog oca. Da. Pa ne bi, ne slažeš se da ali... napiše onako pismo i da šalje onako čestitku nije, tako da ne mislim da su njene roditelji. Mi to još ne znamo, saznat ćemo verovatno i to, ali ona odmah, znaš, nije rekla sličan mi je, nego mi je rekla liči mi na rukopis mog oca, tako da to je ono kad ja te čestitke i volim da čitam i da gledam šta piše. Tako da, mislim da ćemo pravo istinu saznati tu kroz Narod pita, verovatno, i kad saznamo šta su oni iznosili napolju sve vezano za Anđelu. Znam vrlo... bakin rukopis, ali njiho ne. Opet, drugačije ovo što Bojana kaže, mislim da da, ugled porodice je verovatno na prvom mestu, opet i Bojana ima taj svoj neki teret koji nosi na svojim leđima vezano za svoju porodicu i kao što sam na samom početku rekao da je bila matura u pitanju, mislim da bi sve bilo drugačije i da bi se i roditelji drugačije postavili. Tako da, ovog puta opet, postaću majčicu, ostavit ću tebe, znaš, nekako opet mnogo su to te čestitke i to što su poslali, mislim da opet oni misle na svoju stranu, misle više na sebe nego na tebe ovde i šta će biti kad izađeš ili da li ćeš ovde da napraviš neki haos, tako da eto, ostavit ću tebe kao neku podršku da nekako izdržiš sve ovo. Eto. To je to. Hvala ti, bebice. Hajde da čujemo Slađu. Slađu, dobroveče. Maću. Evo ovako, pošto ste ti...